U toku je 18. umetnički simpozijum. Vukadinović više o tome reći će nam naša novinarka Rada Stajić, koja se uživo javlja sa Palića. Rado, dobroveče. Koliko se slikara okupilo i iz koliko država se okupilo na toj likovnoj koloni i kada će publika moći da pogleda njihovu izložbu? Dobro veče sa Palićem. 16 slikara iz 9 zemalja sa nekoliko kontinenata 7 dana učestvuje u radu 18. umetničkog simpozijuma Vukadinović, koji se održava ovde u omladinskom odmaralištu na Paliću i gde možemo da potvrdimo vlada veoma prijatna, prava umetnička atmosfera. Više o tome reći će nam Đorđe Vukadinović, osnivač i organizator ovog umetničkog simpozijuma. Recite nam odakle sa raznih strana sveta došli su umetnici, odakle sve i zašto ste odabrali za ovaj susret upravo Palić? Dobro veče, 18. put, drugi put Palić, ovaj put uz podršku grada Subotice sa sufinansiranjem, podršku pokrajine Vojvodine, turističke organizacije Subotica, zahvaljujem se svima za sve što su učinili za mene, takođe i studentskom odmaralištu i direktoru Bojanu Paštaru koji je prepoznao kvalitet ovoga simpozijuma koji se ovde održava. Učesnici su iz 9 zemalja, Rumunija, Ukrajina, Ruska federacija, Belorusija, Jermenija, Crna Gora, Kazahstan, Australija, Srbija i Jermenija. Mislim da sam sve nabrao 9 zemalja. Neki su, velika većina umetnika je prvi put, svi inostrani umetnici su prvi put kod mene i ja sam veoma sretan što su došli. Ovo je jedno dosta, mogu da kažem, nikad nisam ovako u kasnom vremenskom periodu pravio simpozijum, ali lepo je vreme i poslužilo nas je na Paliću, koji je jedna predivna destinacija da ljudi mogu da i vide naše lepote, naše države i drago mi je zbog svega toga što su se učesnici odazvali i ja sam izuzetno zadovoljan. Bili smo u prilici da vidimo zaista divne slike koje stvaraju ovde umetnici, različite tehnike, različiti i motivi, a kada će publika i gde moći da vide dela koja su ovde nastala i da li nakon Palića planirate da budu viđeni u nekim drugim gradovima Vojvodine ili Srbije? Radovi koji ovde nastanu bit će izložba u petak 29. u 18. časova u studentskom centru na Paliću, a sledeće godine izložbe idu u kulturni centar Čačak, kulturni centar Zlatibor, kulturni centar Paraćin, kulturni centar Sombor, dve izložbe u Beogradu i nadam se početak priprema za prvo srpsko bijenale Mefestu u svetskom formatu sa inostranim i domaćim umetnicima koje pripremamo i ako sve bude u redu da sledeće godine se otvori konkurs sa 26. da se to održi prvi put u Srbiji. Palić je stavljen naravno stvar na treću tačku Srbije posle Zlatibora i Sombora. On će biti treća tačka Srbije i znači svake šeste godine će se na Paliću otvarati Srpsko bijenale, ali će svake druge godine kada bude, učesnici će biti na Paliću i imat ćete priliku da vidite, mogu da kažem, bitna svetska imena umetnosti i nadam se da ćete biti zadovoljni, da ćemo s ovim podići kulturnu svest građana Srbije i građana Subotice da mogu da dođu i da učestvuju i da vide imena iz inostranstva. Ovaj put smo to uspeli da uradimo sa 3 kontinenta, a tada ćemo uspeti sa 6, pošto na Antarktiku niko ne živi. Hvala vam lepo na izdvojenom vremenu. Želimo svim umetnicima uspešan rad na ovom umetničkom simpozijumu na Paliću. Dakle, čuli ste u petak 29. novembra u 18. sati publika će imati priliku i da vidi dela koja su nastala ovde, a kasnije i u drugim gradovima širom Vojvodine pa i Srbije. Studio. Hvala Rado na ovom uključenju i ostaje nam da čekamo i da dela dođu i u Novi Sad da ih pogledamo.